Danas krećemo sa temama iz sporta. Ovde nam je gospodin Milan Novović, direktor sportsko-rekreativnog centra Tašmajdan. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našao. Puno lepih priča kada je sport u pitanju, naročito kada je u pitanju Taš. Čini mi se da je to onako jedna već znamenita sportska u gradu Beogradu. Ulazimo u jesen, izlazimo iz ove letnje sezone. Pretpostavljam da u tom smislu ima nekih razlika u šemi kako funkcioniše sportski centar? Pa, kako da ne. Mi smo krenuli zapravo sa jesenjim režimom od prošle nedelje. U petak smo radili otvaranje renoviranog spa wellness centra, predstavili nove fitness programe, nove stvari koje smo pripremali tokom letnjeg perioda dok su se ljudi, onako da kažem, u velikom broju brčkali i odmarali na našim bazenima. Mi smo poprilično vredno radili u pripremi za jesen. Šta su novosti? Ima ih mnogo, mogao bih da krenem redom. Znači, otvorili smo izrenovirani spa i wellness centar, dodali smo jednu dodatnu saunu, sređene su prostorije za masažu, broj slačionica sa dve je otišao na pet. Znači, uradili smo mnogo toga kako bi se korisnici koji dolaze u naš centar u zaista velikom broju osjećali što komfornije i da bismo omogućili, da tako kažem, neki način bržu promenu korisnika u smislu skratili vreme čekanja na recepciji, odnosno na blagajni i nekako im dodali taj dodatni komfor. Uz sve to smo pokušali na neki način da proširimo i našu ponudu. Ponavljam, dodali smo još jednu saunu, znači sad imamo 4 plus tursko kupatilo. To je onako jedan poprilično impresivan broj sadržaja, plus uz to naravno male bazenje u funkcije. A istovremeno mi nudimo i ljudima koji kod nas dođu, da tako kažem, se opuste u tom delu, plivanje u olimpijskom bazenu, znači u određenim terminima, popularno nazvani za građanstvo, odnosno rekreativno plivanje. Dalje, predstavili smo novu spravu za grupno vežbanje, znači za treninge u grupama od 10 do 12 ljudi, gde se rade kružni treninzi za bukvalno vrhunske rezultate, što bi rekli, u delu i kondicionom, fizičkog izgleda na kraju krajeva, s tim što smo i to uspeli, onako osluškujući puls korisnika, da podelimo u dva segmenta. Jedan je namenjen, da kažem, ljudima koji su u treningu, u formi, drugi je namenjen rekreativcima. Takođe, balon smo podigli već koliko prošle nedelje, 3. septembra je balon bio podignut, tako da smo i u tom delu ušli, da kažem, u klasičan zimski režim. U jesenju sezonu. Jeste, u jesenju sezonu, jer kod nas, pored, da kažem, rekreativaca, trenažne procese obavlja i na samom bazenu veliki broj klubova, što u vaterpolu, što u plivanju. Tako da jednostavno morali smo da budemo na vreme spremni. Jeste prvih par dana bilo izuzetno toplo, ali to se, znate kako, priprema znatno, znatno ranije, unapred, jer u podizanju balona učestvuje otprilike 20-ak ljudi, operativa i tako dalje. To smo sve izveli, naravno, bez ikakvih problema i od petka, 4. je i balon u funkciji, znači rade oba olimpijska bazena. Sada nas očekuju, da kažem, prosto neke stvari koje se tiču ledene dvorane. Znači nju sada 15. skidamo, onu multifunkcionalnu podlogu, pripremamo pistu i do 20. bi trebalo da podignemo led i kreće i ona, da kažem, u trenažni proces na ledu. I završavamo neke pripreme u Pioniru. Pionir kreće od 1. oktobra. Tako da, zaista dosta posla smo i odradili i još dosta toga nas čeka. Sve ovo je bilo prosto neophodno. To su stvari koje smo mi selektovali kao nužne da bi centar mogao da nastavi tim razvojnim putem kojim ide već, boga mi, godinu i po dana i malo jače. Znači, broj korisnika je sve veći na svakom pojedinačnom programu i mi smo morali da nađemo načine da izađemo u susret i da prosto ponudimo optimalne uslove. I mislim da smo u tome poprilično uspeli. Ono što će, pretpostavljam, ljude zanimati, to je da je ceo prostor i oko unutrašnjeg bazena tokom leta u jednoj blic akciji sređen. Znači, sve poprilično dotrajale pločice koje nisu dirane dobrih 15 godina. Mi smo zamenili, prefugovali ceo prostor, pružili, da kažem, podigli higijenski i zdravstveni aspekt daleko u vis. U sve to smo sredili i poslednju
da kažem, tu finu nijansu u filterskim ispunama, tako da oni koji su dolazili preko leta na Taš, mi smo čuli samo pohvale zaista na kvalitet vode koju smo imali tokom letnje sezone. Što je tamo negdje najvažnije, taj zdravstveni i higijenski aspekt? Na kraju krajeva, da. Prosto ostali segmenti su tu kao dodatni, da kažem, light motiv zašto ćete odabrati ovaj ili onaj bazen, ali higijenski i zdravstveni aspekti jesu najvažniji. U tom smislu, mi smo, ponavljam, pre 5 dana dodali još određene sadržaje u filtarske ispune. One su sada u perfektnom stanju, tako da će kvalitet vode tokom jeseni, zime i proleća biti na najvišem mogućem nivou. On je takav i bio, s tim što samo sada još neke male finese u regulaciji hlora i tako dalje. Da vas ne zavaram tom problematikom. Mislim da su gledalci shvatili ono najvažnije, a to je da je potpuno čisto, bezbedno. I pominjamo korisnike u par navrata. Pretpostavljam da se cela priča odnosila na one komercijalne korisnike koji plaćaju usluge Tašmajdana. Kakva je situacija sa programima? Pretpostavljam da ćete nastaviti tim dobrim tempom koji je bio preko leta, da ćete u saradnji sa Sekretarijatom za sport i omladinu ili nekim drugim institucijama obezbediti i korisnicima koji ne mogu sebi da plate usluge Tašmajdana. Pa to je gotovo sigurno. Evo, ja ću vam reći da je kroz letnje programe prošlo negde preko 5000 mališana, što kroz plaćene programe, što kroz one besplatne đačke dane, gde je prošao još čitav niz, da kažem, dečaka i devojčica. Mi ćemo svakako u saradnji sa Sekretarijatom za sport za oktobar mesec ili najdalje za novembar pripremiti nešto od besplatnih programa pre početka zimskog raspusta. Zimski raspust ćemo opet ići sa besplatnim programima. Ovdje ćemo ići da li nešto sa obukama plivanja, određenim školicama klizanja itd. To je nešto što smo radili prošle godine i siguran sam da ćemo uspjeti da uradimo i ove. Prosto ima i tog, da kažem, elementa društvene odgovornosti u Tašmajdanu. Znači, mi to, između ostalog, radimo i kroz besplatne programe svakako, ali i kroz cenovnu politiku koja je zaista vrlo popularna i pristupačna, se trudimo da obezbedimo što većem broju, da kažem, naših sugrađana mogućnost bavljanja sportom. Naročito ovim rekreativnim koji čini mi se da nam je svima neophodan. U tom smislu, je li bilo nekih promjena cena u odnosu na prošlu godinu? Pa vidite ovako, promjene cene su zaista minorne i samo u pojedinim aspektima. 80% ili više cenovnika nam je ostalo bukvalno na nivou od prošle godine. Tako da prosto mi se trudimo da kroz povećanje broja korisnika kompenzujemo ono što je rast, da kažemo, troškova u nekim segmentima i da pak sve druge troškove koje možemo da smanjimo, tako i uradimo i da onda prosto zadržimo tu cenovnu politiku koja je, ponavljam, rezultirala tim rastom broja poseta koje nam se dešava u prethodnih godinu i po dana. Što nije lako iskoordinirati. Mislim, kako se povećava broj korisnika, dolazi do tih preklapanja i termina i potreba, u želji da zadovoljite što veći broj, nije lako... Pa znate kako, to se, da vam pravo kažem, brižljivo planira. Prosto mi smo, da bismo zadovoljili povećanje broja korisnika, išli ka širenju kapaciteta. Znači, širili smo kapacitete, dodali smo još jednu salu za trenažu, dodali smo još jednu saunu, kao što sam rekao, još jednu spravu koja će se koristiti. Upravo tako, slačionice. Znači, jednostavno, na taj način pokušavamo da obezbedimo uslove za što veći broj korisnika. Slažem se. Šta bismo od programa mogli da preporučimo korisnicima? Čula sam malo prima tu za svakog po nešto. Šta je nekako najtraženije kada su u pitanju bar korisnici koji dolaze na Taš? Pa, otprilike, imamo sledeću situaciju. Znači, ako bazen koji radi u jednom režimu ustaljenom i gde smo mi, da kažem, iznedrili određene karte koje su ponuđene opet grupama koje na neki način treba da budu u skalama popusta, poput slovenskih karata, učeničkih karata itd. Bazen radi na nekom svom ustaljenom režimu i broj korisnika je tu sasvim pristojan. Mi znate da imamo 3 termina u toku dana, prosto jutarnji, podnevni i popodnevni, tako da u tom delu jednostavno imamo zaista i pozitivan odziv i veliki broj korisnika. Ono što je, da kažem, naš drugi segment o kome smo pričali, to su fitness programi. Znači, oni su nam zaista izuzetno dobro posvećeni. Broj korisnika u tom delu se meri stotinama mesečnih karata, da ne kažem
i daleko više od toga. Spadeo nam je sada, pošto smo ga pustili, ponovo kreće poseta, a inače je bio izuzetno posvećen tokom cijele prošle sezone. Otuda i želja za povećanje kapaciteta. Upravo tako. Pa to smo prepoznali. Znate, tu je bio najveći rast, pojedinačno najveći rast. Mi smo izrenovirali dve, odnosno tri saune prošle godine i tu smo zabeležili bukvalno rast koji se meri stotinama procenata u vis. Pa smo onda jednostavno morali da idemo ka povećanju kapaciteta i u drugim segmentima, ali i tu smo ponovno dodali još jednu saunu, baš iz tog razloga da bi mogli da podmirimo potrebe naših sugrađana. I prosto teretana nam je isto sjajno posećena. Tu smo, da kažem, pomerili neke stvari u kardiozoni, dodali smo četiri nove trake. Tako da jednostavno, Tašmajdan kao Tašmajdan nudi mnogo toga. Nas personifikuju i vezuju uglavnom prema bazenu. Znači, to je prva, da kažem, odrednica, ali ne i jedina. Znači, naši fitness programi su zaista odlični. Teretana nam je jedna od najboljih u gradu. Spa centar nam sada također na tom nivou. Masaže odrađuju, da kažem, školovani fizioterapeuti, srednja i više i tako. Jednostavno, trudimo se da pružimo kvalitet koji možda ne morate da vezujete isključivo za javni sektor. Da, i htela sam da kažem, i ne moramo više da vezujemo Tašmajdan samo za bazen. Tašmajdan je postao mnogo više od toga. A ja vam od srca želim da to u ovom tempu i nastavite i da svake godine budete sve bolji i bolji. Hvala vam na lepim željama. Hvala vam puno što ste danas bili moji gosti. Hvala. Pošto mi znamo da slika govori više od 1000 reči, sve ovo što smo slušali od gospodina Novića možete i da pogledate u sljedećem prilogu. U pitanju je upravo otvaranje sezone, nove sezone na Tašmajdanu, u kojoj je prisustvovao i gospodin Goran Vesić, a naša televizija je snimila jedan interesantan prilog. Uživajte. U zatvoreni deo sportskog centra Tašmajdan ništa nije ulagano skoro 15 godina. Sada je sve urađeno iz sopstvenih sredstava, bez subvencija i kredita. Obezbeđeni su bolji uslovi i povećani prihodi. Tašmajdan ima veoma važnu ulogu za Beograd. To je na kraju kraja centar koji decenijama, kako da kažem, pomaže Beograđanima da se rekreiraju i da brinu o svom zdravlju. I veoma smo srećni što ovaj objekat polako, kažem, se renovira i što dobija neki svoj nivo koji je zaista evropski. Više subvencije za Tašmajdan neće biti zato što im nisu potrebne. Oni mogu sami da posluju, pokazali smo dobrim domaćinskim poslovanjem kada se vodi računa gde se koji dinar ulaže, kada se vodi računa o svojim zaposlenima, kada se vodi računa o korisnicima, da može da se vrati poverenje i da gradski centri mogu da budu profitabilni. Tokom leta bazene je posetilo oko 65.000 ljudi. Cilj je da se taj broj poveća, usluge podignu na viši nivo, a korisnici uživaju po cenama koje nisu mnogo promenjene u odnosu na prethodni period. Tokom leta najbolja je voda bila na Tašmajdanu, bit će još bolje. Još smo dodali određene preparate hemijske u filterske ispune i očekujemo zaista kvalitet vode u prvoj kategoriji. U okviru wellness i spa centra nalaze se bazen, sobe za masažu, sauna, najmodernije sprave u teretani i drugi prateći programi. Zatvoreni bazen je renoviran, zamenjene su pločice i sređeno podno grejanje. 20. septembra počinje sa radom i ledena dvorana. Početkom sledeće godine, prema najavama Novovića, očekuje se i završetak rekonstrukcije stadiona.